Pozdrav svima ljudi, evo nas ponovo kod Fuka Gaminga. Danas ćemo snimati nešto novo, a to je 5 stvari koje mrzim kod Lednjeg Rasmusa. Pa idemo ljudi na prvu stvar, šta kažete, samo da isključimo ove bandikane. Prva stvar je jako brzo prođe, evo vidite ljudi, jako brzo prođe. 23. jun. Idemo da se igramo. Idemo da se igramo. I 2 mjeseca kasnije, prvi, moram i da idem u školu. Spremanje glupih knjiga i učenja. Da, moram da idem u školu. Evo i ja. Najlošiji dan na mom svijetu. Moram ići školu, joj. Škola. To je prva stvar, idemo na drugu stvar. Jako je vruće. Treća stvar, ne znaš šta da radiš. Znači ja nađemo. Halo, nađemo, hoćeš šta je? Ne, hvala, moram da idem, čao, vidimo se. Prekinula je. Četvrta stvar, svi su zauzeti. Ajde nađe malo napolje. Ne, hvala, moram da idem da se čujem s nekim, vidimo se, čao. Skopaniš. Čao. Eto ti. Idemo. 5. stvar. Popravni. Eto to je to bilo, like, share. Šerujte, lajkujte i vidimo se. Pa vidimo se u sljedećoj epizodi. Doviđenja. Ćao.